I pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Conan Exiles ili već Exiles, kako se izgovara. I kao što vidite pravimo neku malu novu građevinu. Hoću da napravim ispostavu za topionicu metala. Tu gdje se nalazi metal, znači metal se nalazi ovdje gore. Sjećate se, ja mislim u drugoj ili trećoj epizodi išli smo Da ćemo pokazati na mapi da je to otprilike, evo ga. Išli smo tamo da lomimo metal, evo ga ovdje, sad ćemo odmah. Evo ga, vidite. Pa ajde već kad sam ovdje da kucnem jedno 2-3 metala. Ne znam koliko weighta imam. Pa dobro, mogu poneti. Što 142 stone, ne treba mi stone, dobro. Da vidimo. Hijenica, može, ajde, dođi vam hijene. O, dve hijene. Nema veze. To ćemo ih istrkati, imamo dobar mač, imamo štit, imamo kako se zove, opa trebam još malo XP-a, može, obroknut ćemo i ovo. I ovu hijenicu. Dobro, čao čao, hijeno, opa tamo ima ljudi i tamo je neki, pa ja ne znam nija šta je to, ja mislim da je to neki hram ili tako nešto u steni, nije mi jasno. Ništa, idem ja da ubijem još tu nešto, šta god stignem. Maže i ovdje, noja. Eci brate, noje, sorry. Ali morao sam te ubiti, ubit ćemo i... Moram paziti na staminu, staćemo malo, nek on priđe nama. Tako je. Dobro. Ne može nam niko... Dobro, neću pevati. Idi tamo. Što ima, ljudi, i svega dobrog. Ništa, ajde, opet ćemo isaskati. I još ovi, dobro. Ajde, taj XP mogo bi da dobijemo još taj jedan level. Ne treba nam još mnogo. I da vam pokažem ja taj armori što... Tu, ovaj topionicu metala što pravim, što hoću da napravim. Tamo malo da se healamo i to. I možda ćemo morati ići po vodu. Samo da vidimo. Znači, to bi bilo to za početak, evo ga, već sam stavio ovaj jedan. Jedan furnace, može, peci metala, može, evo drva, on, šibaj. I ovdje bi mogli da stavimo jedan kovčeg još, ili već wooden box, može, kraftaj ga. Što ovdje imamo, dva prozora. Gdje bi mogli staviti te prozore? Ajde ovdje, ha? Može. Čisto da outside, tako je. Može tamo jedan. I jedan ćemo staviti. Jedan ćemo staviti. Evo, ovdje, može. Dobro, čisto da ih ne nosamo sa sobom. Onda da vidimo šta je, da li si napravio taj box? Jeste, napravio je box. Sedmica, daj da ga postavimo. E sad. Ovdje je malo teže ove bokseve staviti da lepo stoje, vidite, već sam tu malo pogrešio, ali dobro, šta da se radi. I da stavimo mi ove kosti, mi ne trebaju, stone će mi trebati, ovaj seed mi ne treba, ove grančice mi ne trebaju, i ovaj fiber mi ne treba, tako je. Twine isto sad više ne treba, i ovo meso mi, da li može ovdje da se peče meso, a? Da mi vidimo to. Ne. Dobro. Mogao bi napraviti neku vatricu, da vidim da li imam ja uopšte otvoren campfire ili tako nešto, nemam, ali ja nemam ni ništa više ovih, available nula. Dobro, znači ovo bi mi sasvim okej trebalo i kost jedan, ajde, nema veze, to ćemo da istražimo sada kada dobijemo level, da vidimo. Da li treba nešto da se popravi? Ne treba, ali može. Repair. I može i ovo repairuj, dobro. Ajde dok je noć, nemamo baš šta mnogo da radimo. Ova drva sam već ovdje ugulio, bila je drva. Ali sad šta da se radi, ne trebaju mi drva, treba mi... Mislim, treba mi sad drva, nego ne trebaju mi drva okolo da mi budu lepa i to. Nego mi trebaju
topionice, tako je. Aj napravit ćemo još 5 zidova. Ovo ćemo odavde skloniti, tako je. I ovo ćemo odavde skloniti. E, može. Zidove. Opa, pala je noć. Stani samo, imam ja. Baklju kod sebe imam, evo je. Evo ga ljudi. Idemo s bakljom. Stavit ćemo, nastavit ćemo ovde. Da vidimo. To. Dobro. Ne može više, a? Vidimo šta nam fali, pa kamen najverovatnije. Drva imamo. Možeš malo, idem da načukamo kamena. I ovde je bilo isto kamena i svega. Sve sam počukao. I naravno kad počukate kamen, u blizini se više ne spavne, ali evo ovaj se to da spavne. Ja mislim da sam i ovaj da počuku ranije. Nadam se da me neće ništa napasti ovdje u sred noći. Šta je, need fiber. Evo ga fibera. Napravi mi tu baklju, ne vidim ništa to. Opa, nemamo. Can't move. Ajde dalje napravimo zidova koliko može. Idemo, 17 zidova, bravo. Ajde, to ćemo da postavimo. Taman dok svane. Dok nam svane ovde. Opa, ovako. Šta sad, aha, brže postavljam nego što ih pravi. Ajde napravi par komada. I onda ćemo ići po... Ne, napravit ćemo još ovu jednu pečku. Nože tu ćemo je ovako staviti. Te pečke su, ja mislim, samo kamen nam treba, ništa drugo za njih. Tako je, 540 kamena, ići ćemo to nabaviti. Da vidimo. Ajde, tamo. Može. Cep. Šta je sad? Dobro. E sad nadam se da će ovdje moći u zid. Da će da... Da se hoće. Super. Snapovalo se, kako bi rekli. Super. E, ove baklje stvarno brzo prikavaju, ali dobro. Jeftino i brzo ih i popravite. Ček samo da vidimo. Da vidimo. Pa si završio već sa pravljenjem ovih, jesi, dobro. Daj da istovarimo više kao ih drva. To mi ne treba. Pa jer ti se tu peci. Opa, 38 metala, mnogo smo jaki. Da ostavimo ove grančice. Da ostavimo i ovaj hide. Ovako, stani, ovo jedno jaje ćemo pojest, da vidimo gdje smo sa hranom i vodom. Dobro, pola. Purified flesh, to ćemo poneti. Ovo ćemo baciti. I ovo ćemo baciti seed. Znači, seed mi sad stvarno ne treba i ovih 7 stona. Da idem samo da nakvrckam, da napravim još jedan ovaj... Još jedan ovaj forge, ili šta je već kako se zove, ne znam kako se zove ovdje u igrici. Treba mi još baklja. Šta je sad? Nemam više ovoga. Ajde, uberemo još malo plenta. To, popravljaj. Kuckaj po ovom. 387. Idemo. Ajde, šta je sad? 400, 477, 507. Ajde, može i ovo. Can't move. Nisam ni mislio da će se moći move. E sad, može, craft 1. Furnace, pečnica. Dobro. Si ga. Sporo ga craftaš baš. I taman ćemo opet ići po vodu. I ja mislim da ćemo usput dobiti XP, a moguće da ćemo već dobiti i od ovoga što ćemo ovo da iskraftamo. I onda ćemo naravno moći da napravimo, kao što ste vidjeli, napravit ćemo ovaj campfire da možemo. You gained level, znao sam. Ja sam to već bio ranije otvorio, ali sa nekim update-om pre jednu nedelju, dve, oni su resetovali ovaj... Trebalo bi ovako, a?
ovako. Nadam se da je dobro. A da, premogla je malo bliže, ali nema veze. Cap, vidi, baklja mi više ni ne treba, ali popravit ćemo je samo, evo ga. I da vidimo to, tebe ćemo da ugasimo, nemoj mi troši drva bez veze. Tako je. Da prebacimo ovaj kamen, da, da ne bacamo kamen bez veze. Ajde, ajde, si, ajde, plant. Sve ćemo to da prebacimo. Da, dobili smo level. Level up, da vidimo koliko smo dobili. Opa, 4 poena smo dobili ovde. Strange, a, ne znam sad više šta da... Ajde, može jedan strange i... Agility ćemo da imamo... Ne. Vitality, health. Carry, to bi mi trebalo. Znači, treba da nosim što više i learn recipe, to je to. Gde je onaj... Evo ga, to hoću da... Unlock to. I za sad nećemo trošiti ništa, da ne bi potrošeno nešto bez veze, nego da vidjet ćemo posle šta nam fali. A sada vidimo što, ovo ne, nego ovo hoću da napravim, water skin. Znači treba mi hajda i ovih twine-ova. Idemo ovako, idemo ovaj twine. Ovaj meni ne treba, ovaj nek stoji tu. I treba će mi malo hajda. Da vidimo. Twine. Ajde napravi 10 komada, koliko ti treba za ovaj 10 komada. I 20 hajde, ja ovdje imam 9, ja mislim da ovdje boksa ima još hajde. Bre, i evo ga. Ima još hajde koliko hoćeš. Twine, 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 dobro, to je posljednji. I craftaj to, water skin ili već, jeste water skin i ovdje. Sealed water skin, to nam treba. I ići ćemo da napunimo, znači to. Da vidimo. Evo ga. I samo da se da... Dobro, zatvori. Da ovo ostavimo. I ovo nam ne treba, znači ništa nećemo poneti. Bak, zid. Zid nam ovaj stvarno neće trebati. Da. Poneću usput ovu palicu za tejmanje, da vidite šta se dešava, možda da tejmate životinje. Šta, ovaj, sorry ako ovaj, ne znam kako se ovo čulo, ali ovaj, stvarno ne znam čemu još to, da, čemu to još služi i što bi tejmali životinje. Ali sad ću vam pokazati šta možete. Nadam se da mi ova hijena, ne hijena, već ova antilopa neće pobeći. Ali ona hijena tamo neće sigurno. Znao sam. Znao sam. Stani, moram se nakupiti ovaj stamine. Evo, vidjela je ona mene. Sama. Nećemo je ubiti, znači nego rokamo je s ovim za uspavljivanje. Evo ga. Opa, više se ne prelama. Izašao je novi update. Pre se prelamala totalno, znači niste mogli apsolutno ništa sa njom. Sada su to sredili. I, sa E. Ne možete ništa na nju. Ali, zato imamo sada bodyguard hijenu. Da vidimo, prati nas to, naš verni sluga. Idemo sa našim vernim slugom da pijemo vodu. Hajde da vidimo da li će sad naš verni... Ej bre. Dolazi bliže. To... Ovaj, da vidimo da li će naš verni sluga da napadne antilopu ako je mi napadnemo. Pa nisi baš nešto... Nisi baš nešto uradio. Dobro, ajde nemo. Ha? Sada vam proizvodiš zvukove, ajde nadam se da ćeš me spasiti ako me nešto napadne. Ali ja ću ipak gledati da izbegavam, da me ništa ne napadne i da pokupi naravno koje jaje, jaje će nam uvijek trebati. I moram da se obezbedim tamo nekako sa vodom. To. Je li došlo nešto da mi napadne? Nije. Noj me napada. Noj je krenuo prema meni. Beži, Noje. Sada Noje. I tebe ćemo da te imamo, nego gde... Gde je... Gde je naša hijena?
ajde, ne baze. Da pijemo vodu, pili smo vodu. Stani samo. Daj da pojedemo koje jaje. To. Da li ova naša hijena napada? Šta nas napada sada? Zec nas napao, zec nas nije napao sigurno. Ha? Jo, hijena u vodi. Šta je bre? To. Nego gde si izgubila naša hijena bre, gde si? Hijeno? Da li je nešto napalo, da li je nešto ubilo našu hijenu? Ili... one vremenom nestanu, odustanu od vas. Nemam pojma, i prošli put sam ovaj... onda su se još lomile onako, te imao jedno... izudarao jedno 5-6 komada. Išle su za mnom i jednom su nestale. Hajde baš ćemo sada vidimo ovaj... da eksperimentišemo malo s ovom hijenom. Hajde, šta je sad? Evo, tu sam. Je li to naša hijena? Pa to je naša hijena. Izgubila se, a? Pa dobro. Ajde, idemo. I sam sad postao kralj hijene, pa će me sve hijene praciti, ne verujem, teško. Hoćemo... idemo sad nekog noja da iščapamo, da vidimo da li će nas noj pratiti. Trebalo bi da nas prati. Zec, zec nam ne treba. Sviđao mi se, jako mi se sviđa ona nova nova, ona ogromna drva. Hvala bre. Sviđaju mi se ta ogromna drva. Imamo i tu pored naše topionice, tako jedno drvo. Opa, pogledajte. Trčimo rame uz... ajde recimo rame uz rame. Samo što ne znam stvarno gde će ova. Hijena, to neki lag. Bug, lag. Stani bre. Vraćaj se. Aha. Dobro. I sada nestade. Sad ako je vratio nazad, opet će se izgubiti. Stani da vidimo gde je sada. Da ljudi, to se dešava kada kupite Early Access igricu. Znači, ovakve stvari su vam sasvim uobičajene. Naše hijene, opa. Nema. Gde sam ja sad, skroz gore, šta? Ovo je bio neki lag servera gadan. Da li meni internet nešto? Opa, aj pita, evo bre. Dobro, ti sad naš, dobro, stani, prestani ga udarati, onaj ga udara još 5 minuta. I idemo i noja jednog da... i onda idemo dole da vidimo da nije slučajno i ovaj... ajde, ovo je za... dobro! A, gdje si smirio? Jes. Idemo da vidimo da slučajno nije i ova naša hijena tamo negdje nešto ostala i ubogovala. Hajde prvo da vidimo ove da nije zaglavila gdje je ona krenula. Pošto vidjeli ste i nas je tamo negdje bacio, nedogledne pojma. Ti? Aha, tu si. Stani! Ajde! Gdje? Tu budi bre! S nama! Tako je. Gdje si? Gdje je druga hijena? Ajde idemo dole tamo gdje smo je pripitomili s našom, s našu palicu. Ali izgleda ona nije ovdje. Tako da, ništa od toga. A... gadno je još ovo bagi. Nema sad više ni ove hijene, nema ni... gdje si? A nema nam ni noja, nema veze ljudi. Kažem, to je još dosta bagi. Pre su se nešto lomile na pola, ovo ono, sad su bar to sredili. Idemo mi da načukamo metala. Jer mogu vam reći da je u igrici metal dosta ovaj tražen. Znači, stvari što napravite od metala dosta su skupe i kada ih popravljate dosta metala potrošite na popravljanje metala. Na popravljanje tih alata. Tako da...
kakav je to zvuk, to je samo vetar. Ovaj, tako da treba će vam dosta metala, a nisam sad još nešto primetio da mnogo metala ima na mapi. Sada ono kažete, ma, nije problem, ima metala koliko hoćeš. Ima ovdje na ovom mjestu, ima još na jednom možda mjestu i to je to. Naravno ima tamo do, i tu dole ja mislim da ima uglja. Sam se ja dobro sećam. Nije ovdje. Negdje ovdje u okolini ima uglja, da vidimo koliko ja još imam nosivost. Mogu bi ja još malo metala načukati. Opa, hijena. Ta će me vidjeti 100%, blizu sam. Evo ti bre. Dobro. Stani, metal mi treba, tako je. To, ajde šmo. Nikad dosta ljudi metala. You caring too much. Hajde, šta ćemo da izbacimo, ovaj stone ćemo da izbacimo. Može i ovaj stone da izbacimo i može ovo jaje da pojedemo. I da vidimo. Hop. Mogu još malo. To je to. Nećemo više. I kao što sam primetio, što ste teži, s tim vam se valjda brže troši stamina. Kada trčite, naravno. Ali sad tu sam, relativno sam blizu, pa ću dotrčati do kuće. I kažem ovdje sad, zato sam napravio ovdje blizu tu topionicu. Moram malo još rešiti drva, ćemo načukati malo naneti unutra ili ćemo ovaj otići poslije da vidimo da načukamo taj ugalj. Mogli bi to, a ljudi sada pada, može. Sad smo načukali metal i idemo sad po ugalj. Opa. Da ne moramo da trošimo toliko drva na ovo. Drva da ostavimo za gradnju. I naravno, kao što ste i primetili. Aj ti pec. Naravno, kao što ste i primetili. Samo da vidim da li mi je ovaj, može ovo da popravimo, repair. I više nemam ni hajda, nema veze. Naravno, krenuo sam opet skoro. Nije drvena nije ovaj kocka, ali skoro, znači malo je falilo. Ali vidjet ćemo gore nešto na spratu, napravit ćemo neki jiggy bao, već kad može da se gradi u nekim koal na ovu stranu. Kad već može da se gradi u nekim ovaj, kako da kažem, u nekom Middle Earth, u nekom castle fazonu. Hajde da vidimo na ovu stranu šta ima. Tu se nešto ne sjećam, sam išao i tamo ima neki grad i nešto, jao, svega dobro. Što je ono, pauk. Ne bih išao na tu stranu. Jedino ako se baš želim da vidite pauka, ali najvjerovatnije će me ubit, a nisam još iz... Jao, vidi ovog. Ha, nema ćeš dole, a? Skočit će taj dole na kraju, 100%. Nisam napravio krevet. Tako da neću sad mnogo da se zezam, idem sada po ugalj, idem da vidim gdje je taj ugalj. To je tu dole negdje bilo, nije ovdje. Ajde, tebe ćemo da se rešimo sa tebe se. Ajde, šta? Tako je. Nije ni ovdje. Da je bio ovdje bliže ovom gradu, ja mislim sam... Eno ga dole, ja mislim ugalj. Malo mi je jako svetliče, ne mislim da je metal, ali ovako u nekoj udolini, dolini je bio i taj ugalj. Da vidimo. Jeste, ovo je ugalj, ovo ne, metal je ovo. Ili šta je ovo, ne vidim, na kontakt. Iron, pa da. Ono je crno skroz. Koal je skroz crn, stani, neće ići mnogo dalje. Iron, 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 iron. Da smo vamo išli, eno ga koal. Eno ga ugalj. Da ja izvadim mač. To, hijenica. Hijenica je uvijek dobro došla za malo XP-a, pošto sad kako imamo malo bolji mač, imamo malo bolje delo, nisu nam neki problem. Pa ne bi se mnogo tom hramu tamo približavao za sada, nego bi se prvo nakupio malo metala, ispekao taj metal. Naravno, sad već ovaj ugalj kad sam došao. Nadam se da me neće niko gađati. Naravno da pokupim ovaj ugalj da
mogu da pečem taj metal. 225 uglja, ja mislim da je to dovoljno ljudi, da bi mi mogli sad još malo metala koliko može da stane ponesemo. Opa, neće više. Da možemo da trčimo i već tamo pred kraja ako ima još malo da čuknemo. Stani, odmori hijena. Problem. Dobro. Ajde dok odmaramo, hoću da otvorim dok ne zaboravim da ne potrošim te poene. A često to uradim. I ne znam gde je ni tačno, promašim ga često. Aha, da, tu dole, našao sam ga bio prošli put, krevet, znači hoću, ne table maker, nije table maker, sandstone, nije to, tak, nešto, gde je krevet ljudi, gde bre taj crveni krevet, log bench, ne, nije ni to, ovde skroz negde dole sam, selling još nemam, otvoren, i neću da ga otvaram, sada, ljudi, krevet ja ne vidim trenutno. Evo ga, bad shaper, to. Unlock, može. Da vidimo da li ću moći napraviti krevet. Wood, twine i hide. Ma super, moći ću napraviti krevet. Krevet vam je bitan, morate, znači da imate krevet. Jer bio sam ovdje isto dok sam gradio to malo tamo poginuo, došao mi neki noj. I napao me, vidi ovo. Vidi ovo tijenu što je ležala ovdje, što radiš ti tu bre. Aj pokupit ću malo hajda. Flash metra, nije mi dao ništa dao hajda. Došao je neki noj i ubio me. Nešto sam, ne znam nija kako se to desilo. I naravno nisam imao krevet ovdje, nisam se ovdje spavnao nego u bazi onamo. Gde smo, koju ste i vidjeli. I onda dok nisam došao do ovdje ponovo, znači povladao sam. Tako da morate da napravite krevet gdje želite da se spavnate i odmah ću ga i napraviti i to ovako ovdje pod prozor odmah. Stajem da im da li imam gotovih twine, imam 8. Napravit ćemo još 2. Prebacit ćemo ovdje ovaj metal iron. To ima žajko, ali nek se peče. Može i ovdje. Koal, iron, on, peci, dobra, ovo. E sad, šta sam ono, twine, da. Twine, ne treba mi mnogo, može napraviti tih 6 komada. I da vidimo, hide 20, ovdje nemam ništa. Hajde 100 komada, možeš misliti. Pokvarano meso mi još ne treba, ne znam, nisam ni skontao za šta će mi trebati, da li će mi još uopće trebati. I da napravimo to. Water skin. Nisam bio malo, jesam da, tu je dole. Ali nisam ga bio napunio na jezeru, nema veze. Krevet sada napravimo, to nam je prioritet. I sad ću da vam pokažem šta treba da uradite kad napravite krevet. Znači to vam je jako isto bitno, ajde može ovdje. Bed. Dobro. Ne. Može. Morate znači ovako, sorry, samo E stisnete, spam point updated. Znači morate to da uradite, da vam to bude spam point, znači vas spavna onamo. I do sad je bilo, nisam sad isprobao da li je potrebno svaki put, ali uglavnom kad poginete i kada se probudite na krevetu, odmah to ponovo uradite, spawn point updated, jer na početku dok nisu izlazili ovi updatei, dešavalo se da vas opet spavna skroz na početku igrice i onda imate problem. I da, još jedna stvar koju sam primetio, izgleda nisam izabrao, nije mi taj bog ili nemam pojma, ali uglavnom mene ne hila tako dobro ovaj Purified Mead, ali mi daje četvrtinu vode i napuni mi ja food do kraja, tako da sasvim je okej.
izgleda od religije zavisi šta vam radi taj purified meat. Tako da, ljudi, to bi bilo to od mene. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Do tad budite dobri i čao ste.